niño, cadete, mi niño. Ma nije se zovete, Cuk je zvao Maju. E, pa on govori da je ona bosa se zvao od njih, da sam ja poklonio tu bosu. Ja mislim da sam ja tebi tu bosu bio poklonio. Nego Maja ti je sad sva, joj, pa sad kako, pa ovo.